će 58 godine od postojanja javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Kada pravimo neku procenu i kada se osvrćemo iza, ne gledam samo jednu godinu, gledamo, kažem, malo duži period i mislim da koliko toliko možemo da budemo zadovoljni. Znači, neke osnovne postulate kada je u pitanju poslovanje nekog preduzeća mi smo ispunili. Znači, pozitivno poslovanje finansijsko. Nismo na budžetu ni jedne, niti grada, niti republike. Znači, sve investicije koje radimo, radimo iz sopstvenih sredstava. Iz tog pozitivnog poslovanja uplaćujemo lokalnoj samoupravi deo dobiti. I mislim da, kada sam već rekao, svake godine 50 miliona investicije, da to nije malo, znači sve ti neki osnovni parametri o poslovanju firme mislim da su pozitivni, da su dobri. Na taj način možemo, bar mi u vodovodu, da budemo zadovoljni, ali ono što je najbitnije to je da i naši potrošači budu zadovoljni. A nažalost, kada je u pitanju radna snaga, tu sada imamo mnogo problema. Od 103 radnika koliko je bilo pre možda 10 godina, mi smo se sveli na 92 trenutno, bit će ih vjerojatno tokom godine još manje zbog zabrane zapošljavanja. I mi nemamo pre svega fizičke radnike, nama stalno fali bar 10 fizičkih radnika da bi mogli da radimo sve ovo što radimo sada. S druge strane, sa napretkom, moram da kažem, i nauke i tehnike, došli smo u situaciju da pored tog kvantitetnog nedostatka nedostaju nam i kadrovi visoko obrazovani. Znači, jednostavno, nadam se da će se ta odluka o zabrani zapošljavanja promeniti i da ćemo moći da pratimo sve te savremene tokove kada je u pitanju tehnika. Govorim pre svega o tome da smo mi uveli SCADA sistem. Neophodan nam je automatičar, neko ko će sve to održavati, elektroinženjer. Znači, mi jednostavno te kadrove sada nemamo u vodovodu. S druge strane, planiramo da radimo i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na nivou grada, bit će nam potrebno tehnolog za vodu. Znači, još mnogo toga je potrebno da bi mogli da radimo sve ono što radimo i da budemo stvarno jedna ozbiljna i dobra firma.